Daj Bože, zašto ja? Daj, nemoj me zezat. Hoj. Čest rano, pjode. Ne, ali što puno reći, danas igramo Hide and Seek Challenge. Znači, pravila su jednostavna. Mislim, smijem uzeti oružje u ruku, ali ga ne smijem iskoristiti, ajmo reći, do zadnjih 10 ljudi. Nećemo igrati solo, igrat ćemo Blitz Squad, tako da će biti meč veoma brz, puno ćemo se kretati. Da, idemo. Wow, koji efekti. Ima sreće što ga ne mogu iskoristiti. Wow, lama! Jej! Okej, sad smo se na poštenski opremili. Sada nam prestaje samo da se sakrivamo. Da je to. Gledajte samo easy kill. Gledajte samo easy killa što je sad bio. Ostaje samo 15 lika. U redu, sad ćemo se brzo moći biti. O ne, Wild Default je umro. Oh my god, jeste vidli ovo? Nije mog, nestalo mi je interneta. What the fuck? Okej, sad se vratio, dobro. Deko još ne vratio. Fuck, podovo, okej, sad dobro. Zašto kod ekšta taj bav svako balo? Pucam internet, what the fuck? Fuck!